Evo kako se brani parče zemlje. Kako? Kako? Dođi ovo. Kako? Dobre kiplice, Bog treba. Ovo nije vaš put. Kako? Pusti kako mi ljudi. Ili ovaj traktor ne stoji na vašoj parceli, nego na putu javnom. Kaže se dobar dan, ja sam taj i taj. Javna. Ovo je moje parcela, želim to i to. A ne dođete, sklonite se. Baš će malo da ga pomeri, znam će, Blaše, odmah će ga pomeri, šalji tamo. Samo polako pomerit ćemo mi to. Da. Samo polako. Neće, ko da buši, gdje da buši? Šta da buši? Ko da buši? Bušiš ga Ne, neće, možete samo da sad kažete znaju moji meštanima sa pa kojim ciljem je ta parcela Sveti Sava. puštena ili ne. Što ste bušili, dobušili ste. Da ste Dobro. Sveti Sava. I meštani će imati kakvu korist od tog istraživanja? Nikakvu. Štetu će da Ne, ima. verujem da postoji objašnjenje i odgovor. Ne, samo bismo zamolili da sklonite, hoćemo da priđemo. Već smo, ko ste Vi da vi? uđete, to nema pojma, da se ne zezamo mi. Ja sam ovdje odrasao, klikere sam igrao, a vi ste došli iz pičke materine i da se kurčite. To da znate i da vam bude jasno. Ljudi ovdje Ovdje odrasli. odrasao čovjek čuvajući ovce. Brali smo pečurke ovdje. što je Pečurki star. i isto kaže igro klikeri Vi i se klis. ponašate bre kao, o Bože ljudi. Druga Ma stvar, to meni Vi ovdje možete da O čemu priđete i da radite? posadite Sve štrompiri. nešto. Vi ovdje Ono možete motiku priđete i i da to i radite gajbu nešto što je krompira. korisno, ali da Hoćete kopate krompir, ne malinu, možete. šljivu, šta ćete ovdje? Mislim da vas posavjetujem Krompirača može da šta ide na vašu Donesite akademiju. gajbu krompira i motike i izvolite seti. A da bušite nećete. Ništa, moramo da siđemo dole. Ma zašto? Ma sedite, popijemo još po neku. Kafu ima dobro. Kajmo ti kafu. Kipice. Ima dobra kafa. Ja vam predlažem da vi